kažem, vi imate aplikaciju koju je napravila jedna vrlo poznata kompanija, čuveni Bill Gates, pajac koji je smišljao sve vezano za ove viruse, je njegova aplikacija u kome vi imate jednu dark stranu, da kažem za naše gledalce, to su znači jedna crna strana cele te priče, gde imate mogućnost četovanja sa zastavicama, birate zemlje u kojoj hoćete, kliknete na Srbiju, imate negde oko 4 do 5 hiljada devojčica i dečaka između 9 i 13 godina koji se skidaju ispred svojih telefona. Postoji se pitanje ko je njima otvorio žiro račune i na čije račune leže novac. Imate negde oko 4 do 5 hiljada devojčica i dečaka između 9 i 13 godina koji se skidaju ispred svojih telefona. Postoji se pitanje ko je njima otvorio žiro račune i na čije račune leže novac. Pošto oni imaju interes od svega toga. Dakle, roditelj pod zakonima dečijih prava ne sme da uđe u sobu, mora da kuca. Vi ne smete da uđete unutra, a ona ima mobilni telefon. To je jedino što je treba. Znači, najveći je problem što roditelji kupuju pametniji telefon od samih njih. I zakačeni za internet i oni razmenjuju goliše fotografije, snimke. Ona dobija od toga novac. Kako roditelji ne pitaju dakle ti taj novac? To je glavno pitanje. Znaš, ja da sam došla kući u neke... Evo Snežana, tvoje dete, ili dođe kod kuće s nekim novcem. Da vam kažem, sve se radilo od 2000. godine pa na vama i mnogo pre toga se radilo, da se sruši autoritet roditelja, a podigne idol. Ovde je stvar idola. Znači, deci su stvoreni lažni idoli. A kako uslađuju taj novac? Elektronski? Na koji način? Pa to se postavlja pitanje da bi dete od 12 godina, 11 godina moralo da ima žiro račun, mora da otvori neko ko je punoletno lice. Da, ko učestvuje? Kako je to moguće da deca iz Srbije imaju žiro račune na kojima leže novac?